Dobar dan, dragi prijatelji, evo nas na kanalu Hairstime Balkan. Dakle, Balkan iz razloga zato što će vam program Hairstime-a biti dostupan, dakle, i u zemljama Severna Makedonija, Federacija BiH, u Srbiji već jeste, u Hrvatskoj, tako da jednostavno program će biti mnogo dostupniji. E sada, šta ono što je važno, a što želim da podelim sa vama? Da probate da razmislite. Znači, malo sedite, pijete čaj, kamilicu neku ili kafu, aj sad šalu na stranu, i razmislite malo. Kažete ovako, ok, ako sam u problemu, hoću da izađem. Pokušavam, da li sam na pravom putu ka izlasku ili nisam. Vama je, i ovo je sad ključno, zapamtite, mnogo lakše kao jednom starom sistemu da uložite ogromnu količinu energije i da opravdate svoje kockanje i svoj sistem u kome se nalazite, nego da utrošite manju količinu energije i da izgradite novi sistem. Razumete? I vi ćete onda reći, pa da, ali ja ću da prestanem da kockam kad budem vratio novac. Ja da sam na pozitivnoj nuli nikada ne bi kockao. Ja da imam 1.000.000 evra nikada ne bi kockao, moram zbog para. Ja samo da kupim auto sebi. I onda pokušavate da opravdate sistem. Mene niko ne razume, mene na poslu tamo šikaniraju, meni porodica, to su vam sve opravdanja kako bi zadržali postojeći sistem. Sklonite ih sva, sklonite ih od sebe i ostanite sami ogoljeni, sami sa sobom. I onda kažete, ok, da li želim da ne spavam noćima, da li želim da budem u dugovima hroničnim, da li želim da strepim do kraja tekme, da li će sudija svirati nešto ili neće, ili želim da putujem, da stvaram, da uposlim svoj talenat, svoju kreativnost, da budem na jednom potpuno novom sistemu. Da mešate sistem jedan i drugi, to ne može. Neke stvari jednostavno ne bivaju. Ne možete da budete i lopov i pošten čovek. Znači, jednostavno ne možete. Ne možete da mešate jogurt i, ne znam, sok od nara. Nećete dobiti ništa. Neke stvari ne možete, znači, zajedno da radite u paketu. Birate ovde, što se tiče kockanja, crno-belo. Znači, biram da budem u problemu, biram da me boli glava, biram da sebi skratim život i da sutra kad budem napunio 40 kažem jao, zašto nisam bio pametan, a ta zakasnela pamet, to već vi sve znate, ne bih da vam o tome govorim, i tekako možete da doktorirate temu zakasnela pamet, da, jednog zamišljenog kockara. Evo, na primer, tema. Pa pišite pismeni zadatak, ja ću pregledam to i daću vam petice sve. A vidite, druga strana je da izgradite novi sistem, ponavljam, stvarima koje volite, koje vas čine srećnim, u kojima ćete upoznati nove ljude, nove poslove, gde će početi da se dešava nešto potpuno novo. Ali, zapamtite, veliku količinu energije, novca, zdravlja, porodice, ugleda, ambicije, ulažete svakodnevno, ali svakodnevno kako bi zadržali postojeći sistem i kako bi ga opravdali. Molim vas, u vašem interesu, da uložite mnogo manje svega toga i da izađete iz tog ukletog sistema i da počnete da živite za vas
a ne za kockarsku industriju, za vašu porodicu, a ne za porodice članova kockarskih industrija i tako dalje. Naravno, izbor je uvek vaš. Ponavljam, možete da nas pronađete u Banja Luci, u Skoplju, u Beogradu, u Novom Sadu, uskoro u Hrvatskoj. Vrlo brzo. Birajte gde vam je najbliže, tu dođite, javite se u centralu. Pozdravlja vas Herz Time Balkan i Dejan Stanko.